Zdravo svima! Zdravo! Ako mislite da je još rano za back to school, jok, prevarili ste se. Veoma ste se prevarili. Svako ima svoje vreme i nikad nije kasno. A mi smo nabavili ove prave torbe. Šta mislite? Jesu dobre? Ali mi su samo... Meni se dopada. Da, ali ima i nešto unutra. Emily, čekaj. Može. Pokažu se joj šta se nalazi unutra. Ta-da! Šalim se. Ovo smo mi nacrtala i naslikala. A šta si ti nacrtala sa kristalima? Da, ovo su dva konja, kao što vidite. I bilo jako lepa slika. Iz daljine se najbolje vidi. A kad se približim, uopšte se ne prepozna slika. Emily, a što si ti nacrtala? Pa valjda se vidi šta sam ja nacrtala. A dobro, cvijeće, pravo ko. Ok, a sada stvarno da vam pokažemo šta se nalazi unutra. Emily, krećemo od sveske, ok? Ok. Nisu knjige, of course. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Ovo je prva sveska. A moja je zato mala. Šta kažete? Sljedeće. Ovako ćemo da radimo. Ovo je za matematiku. Srpski, geografiju i biologiju. E tako. Ajde, imaj tvoj red. Ok, zatim mi imamo ovu super, jako cute svesku. Zatim imamo mačkicu. Naravno. Kao Superman. Emilija mora da nabavi išto sa životinicama. Muzičko, nažalost. Zalim. Još jedno muzičko. I za građansko. E, tako sam imala za fiziku. Hajde da se takmičimo, koja ima više stvari. Ej, to nije fair. Ja da se takmičim sa osmim razredom. Pa ona bukvalno cijelu školsku torbu samo sa sveskama. Ja pola jednog džepa mogu samo da stavim sve. Pa, a šta misliš, da je tebi lakše nego meni? To sigurno daš. Okej. Imamo ovu pravu svesku na tačke. Na tačke. To sam jedina dobila sa AliExpressa. Nema ovdje. Neće ovo biti savršeno za crtanje. Jedva čekam nešto ovdje započnem. Isto takav format, isto takav. Neki nateščić, neka sveska, ne znam zašto je. Ovo sam ja polepila mali svinjica. Kako su cute. Mate, svih vrsta svinjica. Sada ja da krenem sa mojim većim sveskama. Naravno, imamo mačku koja gleda super neki film. Spider-Man. Harry Potter. Slatkiša ako ogladnim pa da malo pojedem. Lama. Ljudi za mnogo lama. Mačka. Sveska London za lektire. Još jedna Harry Potter. Jedna sa Huskijem i malom macom. Ima samo životinje. I ovo je neka prelepa priroda. Imamo li još? Of course da imam još. Vežbanka. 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 Boring. Ali zato imamo super stvar. A to je moj notes. Pogledajte kako je lep. Pogledajte kako je lep. Ima svega i svačega. Ima svega i svačega. Ima shopping list. A sad imam ovakav. E sad, ja ga držam pravilno. I imam već... O. Ako želite da vidite još ovakav kako pokazujem na teščiće, idite na shorts video. Imam ovaj planer i sunčeja. Za cijelu nedelju. To do ideje sve. Ja imam ovu jednu jako lepu krofnicu koju se prelivaju šljokice. Jako mi se dopada. Još do sveske. Imam i ja ovakvu srcu na autom. Ima ih mnogo u oktopusu. Vidite. Ovo Emil ima. Ako želite da nabavite super sveske, obavezno idite u oktopus ili u univerzal. Ili u Lidl, ili u Vulkan, ili u Lagunu, ili u Ars. Ars? Ima li kraja? Ne imam. Idemo dalje. Ja sam dobila ove jako slatke
sličice od moje najbolje drugarice iz vrtića, koja se zove Teodora. Planer. Of course, još jedan. Selotip. Super. Selotipa nikad dosta. Ovo za imena. Imamo ovakva i ovakva. Ovo smo već koristili. Zatim, za školu mi treba ovaj pečat. Sa dve mace. Šta će ti pečat u školu? Tako. Mogu sam da vidimo? Ej, pusti! Ej, dosta. Ovo je jako zabavna igračka. Pogledajte, mogu da boksam nekog. On mi je čuvar torbe. Neko hoće da mi pipne nešto u torbi, samo ga malo i izboksam. Hoću da vidim više. Dobro, dosta. Sad ja da pokažem, ovo je moja super prijateljica iz sa AliExpressa. Ima ovako dva džepa. Ovdje, naravno, možete naći svakakve hemijske. Ima i ova kao za telefon, touchpen, što možete pipne, kao ekran. Za crtanje koje vole digital art. Obavezno, znači, ovo su Crayola akvarel bojice iz Arsa. Jako su dobre. Nacrtaš nešto sa njima i pređeš preko vodom i onda ti je super. Postane kao vodena boja. Super je za crtare, kod njih koji vole da crte. Zatim ja imam peratonicu sa AliExpressa. Ovako, ako nemate ništa unutra, možete ovako i ne zauzimam vam puno mesta. Ako imate neke bojice, možete samo ovako podići. I kada naravno ste u školi, stavite ovako nazad dole, imate kod neki vaš držačku. Super smo se naružili sa brush penovima. To su flomasteri sa ovim posebnim vrhom koji daju da budu mnogo lepši za crtanje i za ukrašavanje, ko voli da ukraša. Naravno, njeni su svetliji, a moji su tamniji. A ova bijela ne znam iz čemu koristi. Pa to je za crnu svesku koja nam uskoro stiže. Ok, ovdje i da, naravno, moram da pokažem šibica. Moramo da imamo šibice. Šalim se, ovo su gumice. To ima da se kupio sinice i u cijelo jedno pakovanje. Naravno imam dosta čibica. Ako neka nasljednica to pomisli, nadrljala sam. Sve dok ne objasnim. Idemo onda da zapalimo risu. Ne. Hej, Amelu, šta si nabavila da ti učenje bude zabavnije? Popit peratonica, najzabavnije. A samo ovako okrenete, dok učiteljica ne gleda, možete da se igrate. Pametno. Imaš još nešto? Imam. Ovo je najpotrebnija stvar u celom ovom room touru. A to su žvake. Igra! Bože. Dobijaš žvake. Evo. Mogu da pokušam. Dvijemo da li sam dobila? Jej! Čekaj, ja ću jedna prava. A, zaglavila se! Larisa, pokvari mi sve! Nisam! O, dobila se dve! Bim! A sada vam ja pokažem. Stikinac. Mnogo stikinaca. O, to nije sve, samo da vidim. Ovi ukrasni selotip imamo kao ovo za geografiju. Onda ovo je kao selotip i unutra su ovako kao naletnice. Onda ovo sa knjižicama. Ja imam ovakvu peratonicu, moja sam obran. Mačkica, pađa. Vidim što imam, zaboravila sam što sam stavila, ups. Ova čašica. Vosak. I, naravno, mora i ovo. U ovom se kuva vosak. I onda kad sipamo, pa, znači, od sveće, vidite kako ovo crno. Bilo je zlatno nekada prelepo, sad je crno. I onda, kada se sipa, onda s ovim pritisnemo. Mala to neka ptičica. Ovako izgleda mala ptičica. Ako želite da vidite kako je ovo ispalo, idite na Instagram. Nadam se da vam se više svidjela moje stvari nego Larisine boring. Excuse me, tvoje su boring, ja imam više.
i moje su lepše stvari. Izvini, ali ja imam zabavnije, ti imaš samo boring. Sticky notes, ono, ovo, ono, sveske, knjige, ništa. A šta ti imaš? Ti imaš tableta, pišeš, ma jok, imaš i ti sveske. Aha, baš. Da, da. Zdravo! Zdravo!